A zgrade Generalštaba i Ministarstva odbrane u centru Beograda izgubile su, dakle, kao što sam malo pre rekao, status kulturnog dobra. Tu odluku je i krajem prošle nedelje donela vlada Srbije i ona je objavljena u Službenom glasniku. Ispred ove zgrade, u ulici Kneza Miloša, je naša reporterka Jelena Vučetić. Jelena, kako su ovakvu odluku dočekali građani, a kako stručnjaci? Mogu, Marko, da kažem slično. Vlada veliko razočarenje, to je ono što smo i preko komentara i čuli mišljenje građana, šta na sve ovo kažu stručnjaci. Ovoga jutra razgovaram sa Dejanom iz Društva konzervatora Srbije. Želim vam dobro jutro i recite nam odmah šta ova zgrada pre svega znači u arhitektonskom smislu. Pa znate šta, nalazimo se na mestu koje je epicentar više od 2,5. Dakle, izračunao sam otprilike 175 godina ovo mesto, ova dva kvarta koja su omeđena ulicama Birčaninovom, Masarikovom, Miloša Velikog i Resavskom, je mesto nacionalnog ponosa i vojnog ponosa Srbije. Od kad je izgrađena stara akademija, na čije mesto je sada Generalštab, stara vojna akademija, a zatim sve ove ostale zgrade koje su zaista časno služile svoje nameni i kada je postojala časna vojska Srbije i kasnije Kraljevine SHS i Jugoslavije. Zašto je ovo mesto važno? Zašto je važna zgrada Generalštaba? Pre svega, to je apsolutno čudo moderne arhitekture. Već 55. 56. u toku izgradnje, sve do 65. građena, znalo se da se radi o svetskom zaista remek delu. Nikola Dobrović je jedna velika figura. Čovek vrlo komplikovane i složene prirode. Međutim, jedan od najvećih i najoriginalnijih stvaralaca u arhitekturi posleratnoj koju smo imali. On je bio neverovatan čovek i to se vidi po ovoj zgradi. Ova zgrada se više ne može ovako izgraditi. Ne možemo do Kosjerića, ne možemo do Brača, a ne možemo ni da dođemo do ovako fantastične bravarije koje je uradio. Međutim, ono što je važno, to je njegov način razmišljanja. Jedan kompleksan način razmišljanja. Taj čovjek je imao u svom duhu imao je nešto od Kandinskog. Dakle, taj spoj muzike kao najabstraktnije, ali zato najvažnije umetnosti i arhitekture. On je postvario, to je ovde uradio. Drugo, to je simbol. Znate, kaže se, i to opravdano se priča da to podsjeća na kanjon Sutjeske. Pa da, ali da se setimo, Sutjeska je veliki ponos Drugog svetskog rata. To je jedna izgubljena bitka iz koje se izašlo jače i pobedilo. Sledećih 20 dana su se osvajali gradovi posle toga. Spomenuli ste nacionalni ponos. Da. Šta je ovakvom odlukom vlada Srbije rekla? Vlada Srbije rekla da je odustala od nacionalnog ponosa i sebe potpuno derogirala. Sada je samo pitanje da izađu ili da ih izbacimo iz ove zgrade preko puta. To je skandal neviđenih razmera. Apsolutno, zato što to direktno vređa sve što je Srbija i posle toga Jugoslavija radila poslednjih 175 godina na oslobođenju, ujedinjenju i kasnije na obnovi ovoga. Ono što je isto važno, znate, u slučaju rata, one kategorije spomenika se pomeraju i sa ratnom ugroženošću, sa oštećenošću, one postaju važniji. Ovo je nulta kategorija. Setimo se 29. 30. aprila, pre 25 godina, kada je ovo bombardovano, kada je srušen i zapaljeno i kada je srušen i Javalski toren. Sada ćemo dovesti Kušnera ili Kušnera, kako li se to već zove, to nešto, da tu stavi. Pa to je brisanje memorije. To je ono što je Rim uradio Kartagini. To je damnacija memorije. To je najgora stvar koja postoji. Rekla sam da ste vi u društvu konzervatora Srbije. Jeste. Kako ste uopšte u društvu sačekali ovakvu odluku? Znate šta, društvo konzervatora Srbije svoje reklo. Društvo konzervatora Srbije ne radi od danas. Samo da vas podsjetim nešto što ne znate. Već u procesu stavljanja pod zaštitu bilo je ovih pokušaja da se spreči zaštita zato što je ovo bombardovano potpuno bez potrebe da bi se otvorio građevinski prostor. Na isti način kako su one dve policijske zgrade na kraju Kneza Miloša bombardovan da se otvori građevinska parcela kao generalštab na Dedinju gde je sada američka ambasada. To su otvoreni građevinski prostori. Ovo se ne sme dozvoliti. Jer ovo sada, pogledajte, kula još uvek je puna. To je odličan objekat.
Šta će doneti rušenje eventualno ovoga? Ne može se ovo, naročito sa stručnjacima koji su već ubili 15 ljudi tamo, pokušali da unište Banovinu u Novom Sadu, srušili Bođoš od preko 150 godina podkopavajući mu temelje, pošto znaju statiku, jako su pametni. Srušit će se sve ovo, ceo ovaj blok o kome govorim, a tu je stara akademija koju je radio Dimitrije Teleko, gde je sada muzej grada. Tu je kasarna Sedmog puka, Dragutina Đorđevića. Tu je Baumgartenov, odličan, divno obnovljen generalštab. Preko puta je ministarstvo šuma i ruda nekadašnje i poljoprivrede i vodoprivrede u kome je sada vlada, ova vlada, koja je obnovljena posle bombardovanja, ali će morati mnogo da se uradi, da se obnovi moralno kada ovi odu odatle. Da vas pitam sada iz ličnog ugla, pošto ste mnogo godina proveli u zaštiti, kako ste vi dočekali ovu odluku? Ma ne, uopšte ne postoji ta odluka, ne postoji vlada koja je donela. Nema niko kredibilitet, ni moralni, ni stručni. Baš bih volio da saznam ime jednoga i da vidimo njihove reference. Kladim se da nemaju nikakve reference. A volio bih da saznam da li je iko iz ikakve službe zaštite to potpisao. Međutim, šta se još događa? Pazite, skinute, revidirana je i zona zaštite Kneza Miloša ulice. Šta je sledeće za rušenje? To je njihov specijalitet. Tako su odluku promenili o sajmu, tako sada menjaju odluku o ovome. Šta je sledeće? To su radili na sajmištu. Jer, eno, pogledajte sada. To je potpuno nepotrebno srušenje nemački paviljon. Laž, nikakav, nego se pravi nečija građevinska parcela. I, pazite, ne sme se dozvoliti to kao što se nije smelo dozvoliti. Ovi rade bez dozvole, bez ikakvih uslova zaštite. Ovi što ruše i sada ubijaju ljude azbestom kod hotela Jugoslavije. Hvala vam mnogo na izdanom vremenu što ste govorili za naš jutarnji program, a kao što je moj sagovornik rekao, šta je sledeće, to je glavno pitanje i svakako je da ćemo to pratiti i u nastavku.